Shopping je nešto što svaka žena voli. Ja obožavam da kupujem i samo ne volim da probam. To je ono, kada bih imala nekoga ko bi išao pored mene da ima iste moje mere kao ja, a da može sve to da proba, da ja sedim i da pijem šampanjac i da uživam, to bi mi bilo zaista najveće zadovoljstvo. Ali uspeli smo nešto da kupimo, neke predivne božanstvene rukavice, zato što je to prodavnica u kojoj radi toliko naših prodavačica da nam uopšte nije bio nikakav problem da pronađemo, jer su jako, jako ljubazni i veoma uspešni. Inače, kao i prvi put režira Haris Dubica, želeli smo da angažujemo sve ove žene koje se inače bave show biznisom. Eto, među njima je recimo Milana Bela, bila je Tijena Dapčević, Goca Tržan, Jelena iz pozorišta na Terazijama i mnoge druge koje ćemo naravno da objavimo. Da često padam i previše mlatim sa ovim mojim nogama. Obukla sam specijalne čizme koje imaju specijalan gumeni đon. Sad imamo ove koje su plave, a večeras imamo ovakve koje su crne. Možda mi krene i onako druga liga nije za mene. Ostavi me isto trenat, korda te menja, jer za mene kraljica si razočarena.